i meni se lično. I mi smo, moram da otkrijem sada da smo Dragana i ja, kada smo završili snimanje to, a to je bio treći dan finala, ti znaš koliko je teško raditi u sve generalne probe i uveče live emisiju od 3,5 sata, to nam je bio poslednji dan i to smo snimali prvo taj dan, pred generalnu probu, stvarno smo svi bili već malo na izmaku. Drugo, nismo ni znali scenarij, jer nismo znali do sinoć, jel da, ko je prošao, pa nemamo scenarij ni kompletiran i sve, baš smo bili pod stresom, međutim, kad smo snimili tu numeru, nas dve smo sele, snimali su nam izlaz, sele u garderobu, zagrlile se i počeo da nas je ovo toliko usrećilo, ova pesma koju smo snimali svi zajedno. Ništa im nije, to je toliko grešaka bilo, koje ljudi nisu ni primetili od naše te energije koju smo zajedno poslali. Smo svi tačni. Ne, oni su uzeli baš taj gde smo... A si svesna toga da što se pre pomirimo sa tim da... Ali neizmjerno mi je drago i zaista smo uložili mnogo, mnogo truda, s obzirom na to da smo prošle godine bili sprečeni da ga održimo i pomerili. Pa ti znaš najbolje. Ali kako da ti... Moja karijera jeste počela u Green Roomu na Eurosongu 2000. Konačno sam našla neki format i neki deo gde svoje nešto glumačko mogu da dodam. Vremenom sad posle ovih 14 godina na televiziji, naravno i novinarski. Ali moram da priznam i ja tebi sad malo da komplementiram, gledajući te na... Ovde papir ne može da pomogne. Tako da ti si... Da li bi svako mogao da se snađe i ne znam da li bi svako izabrao da ide u Green Room, ali ja nekako uvek tražim da idem u Green Room jer mi je bliže mom senzibilitetu nego taj ofiranje Stefana. I znaš, ne svakidašnja u najboljem smislu te reči. Me nadigra totalno. Mislim da smo odličan par, on tako detinje, smalo ja na ivici sarkazma, ali jako se lepo slažemo. Ti sebe držiš, to samo skakao. Pa mislim da ljudi dalje stavljaju kao žene u neki okvir kako bi one trebalo da se ponašaju. Ja znam šta je Green Room i šta se od mene očekuje i tamo se osjećam dobro. Da li mi se u svakom momentu sluša muzika, da tokom da... Ja znam šta se od nas traži i da naša uloga je da dižemo atmosferu. Jeste. A ne da radimo ove klasične intervjue mirno sa nekim... Možda bi bilo dosadno, ali ja nekako znam da ljudi jedva čekaju da se uključi taj Green Room. Ono, očekujem to, nego kažem da imam nekako utisak da su jedva čekali da se uključi taj Green Room pa da im damo mesa. Mi smo to radili naravno po evrovizijskom principu. Jasno. To su uglavnom bile 80% razgovora je bilo već dogovoreno. Mi smo nešto čuvali za live. Naravno u dogovoru malo dogovore. Malo dogovoreno. Tako, smo to provlačili tokom dve večeri, ali prirodno se nadovezala na probi Anđelina. Tako da smo i sa Anđelinom reći samo to zakuca i tako ćemo. Tako da ima dogovoreni stvari. Mi tri puta prođemo ceo taj Green Room kako će biti u live-u, tako da smo sve te stvari već negde određene. Najbolji haos. Da, vidim i rejtinge i reakcije. Znam da je dobro. Imam pohvale za to. Naravno, imam i one ljude kojima se to ne dopada. Opet ima i ti. Pa naravno, da. Kako ti dođeš do tih ljudi? Pa ja sam osoba koju ili mnogo voliš, to jest mnogo ti se dopada, ili te jako nervira.